Ovo nekaj zdupe radim. Ne, njim je na klubu tu radim. Na liniju. Na liniju treba da bude se toliti. Iza, može iza. A u kupu koji će sve čuvati ovaj danu. Hajde, iza, odmah. Hajde se toliti, hajde be, ko će... Čuviš i be. Hajde, trči. To ti je najneda cena. Cena nema. Ne, pa nema za kvobi, za jedinačenje.